Elf Ramon, hoću razvod. Od našeg braka ostala samo fasada. A sve ostale vrste građevinskih radova projektuje i izvodi građevinska firma Trudbenik iz Gračanice. E, Tufo, ajde budi se. Evo, počinje serija. Koja serija? No, znaš, ono što sam ti pričala, znaš. Ovo, ono, Fuksa, ja, znaš. Jel to prošlo 6? Jest, jest, prošlo ono je još. Nek. Kopi, evo, eto tu, ima svega. Če, koji je onaj crni ili crveni? Uzim sad jednu crvenu, malo prije crnu. Reufe, u ime našeg starog prijateljstva moram ti reći da smo se ne ide ja dobili dijetu među vremenu od snimanja prošle epizode. Oh, Kimalitore, kako je to moguće? Čestitam! Hvala živa bila! Mašala, nek je nahajrina dobra. Ja kažem. A da nisi vidio kako izgleda. Stani! Stojim! I prekini snimanje. Ragip Bičakčić. Obezbeđenje lokala. Šta je sapunaši, a? Snima se i krade se, jel? A vati to sve što imate iz džepova. Vidiš, neko ti stavio sram ga. Ova kamera vas je ufatila. Kemalito. Vrijeme je da ti ja porazgovaramo kao muškarac s muškarcem. Imamo mi što razgovarat. Ti si impotentan, a ja slijep. Bilo kako bilo, važno je da se ne gubi obraz svaki dan. Vidiš sad, di, ufatlo ih da kradu. Eno, vidiš da nije čarad. A ja da je slijep, ne mogu napad šta piši na omotu. To čoro ovaj, sve čitavo vrijeme vidiš tamo mu ruka i uzme i hamzi. I on, i ova, evo gledaj sad. Sudbina me je poslala u posljednjem trenutku da ti nešto kažem. Ufatlo ih od ozgu, ona kamera. A nije oni snimali, nego nešto ih ufatlo, evo. Kamera od obezbeđenja, vidi ja. Pa šte tu? Bože, sačuvaj. Glumci. Glumci ja kradu, možeš misliti. I onda se žali i nešto. Ralf Ramon, prevara. Dugo nisam htjela da povjerujem u to, ali sad sam sigurna. Ralf Ramon, hoću razvod. Bojim se da ćete snimanje završiti za rešetaka. Ne, ništa, Laha mi ovo bezuje, malo čistio da vidi prljava. A i meni kao da je neko nešto stavio u ovu torbicu. To uklada na roba. Neki med nešto mi postavljali. Sram ih bilo. A možda mi je šupljava torbica od ozdo. Ma jabo! Marš napolje! Ma ovo mi... Slučajno! Napolje! Možda bi mogli ovo nekako drugčije da regulšemo, možda bi mogli ovu stvar da izgledimo kod tebe okolima, a? Hajde, guzlo, mrš napolje ba. Prš napolje, ba! Ma gledaj ga kući, mrš napolje! Što je, ba, što je? Prš napolje! Hajde, bježi! Što će ma gledaj? Samo da gledajš! Prš napolje! Prš! Prš napolje! Amo napolje! Iti! Dozvam! Amo! Vrati, dozvam! Prš napolje! Hajde! Sve napolje! Hajmo! Noga trans! Sve pa kontroluj, šef! Natrealno!